Drago mi da smo ponovo zajedno. Dragoslav Petrović ispred mikrofona. Možete me dobiti na 021-2931-863. Ovo je treći video zapis kojem želim da vam kažem nešto veoma bitno. U jednom od prethodna dva video zapisa sam pomenuo da ova usluga koja je u akciji prva strana na Google treba da košta 1000 evra i nekoliko ljudi me je nazvalo i pitalo na osnovu čega si ti to zaključio da to treba toliko da košta i tako dalje. Obzirom da sam dugo u biznisu i znam koje su realne cene, znam o čemu pričam. Spremam se da posetim gospodina Petra u našem lepom Novom Sadu. Gospodin se bavi turizmom i ono što sam danas uradio je da sam slučajno pogledao šta se dešava na tom polju. Ukucao sam u Google turistička agencija Novi Sad. 194 web strana se bore za prestižnu prvu stranu. Sa desne strane imamo reklamu koja je plaćena. Prebacujem se u jedan specijalan alat gde ću da upišem turistička agencija Novi Sad. I ono što dobijam je da mesečno ovu ključnu reč pretražuje 8100 ljudi. A ako pogledam malo niže, mogu da vidim šta ljudi kucaju. Pa recimo Argus Tours, Contiki Travel, 74.000 kucanja, 49.500 kucanja. Turističke agencije Novi Sad, 5.400 kucanja. S desne strane u posljednjoj koloni možete da vidite otprilike koliko košta jedan klik. 15 centi. I ovde isto 15 centi. Šta ovo znači? Ovo znači da ako hoćete da budete na prvoj strani Google-a, kao što je ova ovde reklama, ili ako hoćete da budete ovde na prvoj strani, vi treba da uradite sledeće. 8100 puta 0,15 USD dolara i rekli smo turističke agencije Novi Sad 5400 i tu pišemo 5400 isto po 0,15 centi. Ako uzmemo u obzir da kada vas postavimo na prvu stranu Google-a ovde, recimo da će svaki drugi čovjek da klikne da vidi o čemu se tu radi. Možda će i veći procenat da bude, ali za ovaj primjer ćemo uzeti da svaki drugi čovjek klikne. Znači, imamo 4050 ljudi i ovde imamo 2700 na mesečnom nivou. Ja ću sad uzeti kalkulator i izračunati ovo. 4050 plus 2700 jednako je 6750 puta 0,15 i puta 0,7 da dobijemo u evrima. 708 evra vas košta ako hoćete mjesec dana da budete na prvoj strani. Mi možemo da odradimo da vaša turistička agencija ili neka druga ključna reč tu bude za mnogo manje pare. A ovo kada se naravno pomnoži sa 12, izađe 8505 evra. Vi pogledajte cenu naše usluge koja je, pa ćete vidjeti koliko smo mi u stvari povoljni. Eto toliko u ovom video zapisu. Nema potrebe više ništa da pričam. Shvatili ste brojke, one ne lažu.
Do narednog video zapisa. Čujemo se uskoro.